Pozdrav ljudi, ovde je Vladimir sa IGN-a. Evo, na drugom smo danu Gamescona, imali smo pre jedno pola sata priliku da vidimo prezentaciju najvećeg, jednog od najvećih zapravo u svetu, fanovskih Star Wars filmova. Tu su bili glumci Darko Ivić, reditelj Stevan Filipović i predstavili su nam trailer koji je bio, boga mi, jako zanimljiv. A evo, oni su sada kod nas ovdje na štandu IGN-a da nam kažu koju reč više o ovom projektu. Tako da, ajde krenemo tebe, Stevane. Breaking Point, Star Wars Story. Odakle kao prvo ideja za to? Da li je to neka priča koju si teo od uvek da kažeš, ili je to sad nešto što se umeđu vremenu nastalo? Znaš šta, meni je Star Wars u svakom smislu obeležio i život i karijeru. To je negde film zbog kojeg sam počeo da se bavim ovim čime se bavim. I nekako sad kad dolazi ta saga do kraja sa ovim filmom Rise of Skywalker, ja sam osetio neku potrebu da, ono kako kaže Obi-Wan, the circle is now complete, odnosno Vader Obi-Wanu, da zatvorim taj krug i da nekako ono dam omaž svoj toj ljubavi koja me je vodila kroz sve ove godine. I onda sam smislio u stvari neku priču koja je, okej, kad sam to shvatio, tad sam shvatio dobro, ali ne možeš da radiš mačevanje, to si radio pre 20 godina, kad si radio maturski, moraš da radiš film kao autor sad, etablirani koji bi radio i da nije Star Wars. I to mi u stvari negde glavna indikacija bila zapravo, da ta priča treba da mi bude interesantna nevezano za kontekst u kome se nalazi. I onda mi je ta dvojica braća u stvari koji su ono yin i yang, koji su jako različiti i da postoje ti konflikti između njih jako dugo, bila vrlo zanimljiva. I to ista devojka koja je bila sa starijim bratom, sa mlađim bratom i svi problemi. I onda kad sam nekako smislio tu braću koji su zapravo nekakvi voždovčani i kad sam korelijanci, to je planeta odakle Han Solo, i kad sam stavio njih na tu Jediovsku akademiju Luka Skywalkera, onda mi se nekako sve rešilo. I logično je li da ti džedaji koje je Luke skupio nisu trenirani džedaji, da su neki prestari bili kad su ušli u to, da su došli sa gomilom nekih svojih privatnih problema, nerešenih situacija, i onda kad dođe neka kritična, ono breaking point neki, kad dođe tipa pobuna Kylo Rena, odnosno Bena Soloa protiv Luka Skywalkera, onda pucaju i šavovi u tim privatnim vezama i odnosima. I to mi je bilo negde stvarno interesantno. Da. Za ovaj film si okupio sjajnu glumačku ekipu, Slaven Došlo, Jana Miloslavljević, ona će nam se pridružiti malo kasnije, ali tu je i Darko Ivić. Darko, ti glumiš Nola Dasta, jednog starijeg od braće Dast. Šta možeš da nam kažeš o njima, ko je zapravo Nola Dast, a da nam sad ne otkriješ, da ne zađemo u spoilere? Pa dobro, znaš šta, Nola Dast je u suštini stariji brat u Breaking Pointu. On je imao burnu prošlost i prosto je našao sebi spas među džedajima, odnosno Luke Skywalker je prepoznao silu među dvojicom braće, tako da ih je spasao od Korelije, odnosno od loše prošlosti. Međutim, kao i svi ljudi sa lošom prošlošću, Noel sa sobom nosi određene mane, tako da vidjet ćemo kako se on bori sa tim manama, kako je on uspeo negde da prevaziđe te mane, kako je uspeo mlađem bratu da dočara što bolje taj svet džedaja, jer je Noel negde ubeđen da je zapravo džedajski život jedino ispravno za njih dvojicu i jedini spas za njih dvojicu u lošem sistemu, među lošim ljudima i slično. Tako da je zapravo bilo jako zanimljivo igrati starijeg brata Slavenu, koga jako dobro poznajem, koji je moj dragi kolega sa kojim divno sarađujem. Bilo je divno raditi sa Stevanom, koji je uvek neverovatno entuzijastičan, neverovatno radan, uporan, željan prosto da se napravi pravi projekat, tako da nas je sve to onako poguralo, da eto što bolje prikažemo njih dvojicu, a i samim tim negde sam i ja, isto kao i Stevan, ostvario svoj dečački san, jer je i meni Anakin omiljeni lik u istoriji filma. U suštini stvarno ni jedan film, ni jedan lik mi nikad nije toliko bio drag kao Anakin. Takođe tu je i Qui-Gon, još par njih, međutim Anakin mi je onako glavni omiljeni, tako da eto, i meni je bilo neka vrsta ostvarenja sna igrati džedaja, pogotovo sa planete kao što je Srbija, odnosno Korelija. Divno. Da, možda nas 90-ih. Stevane, Star Wars Land filmova je bilo i bilo ih jako puno. Retki su oni koji baš onako ostanu u pamćenju. Imam utisak da se Star Wars kao franšiza je po svojoj prirodi poprilično onako epska, grandiozna. Da li si uspeo nekako taj osjećaj, tu grandioznost
lepršavost koju starost ima da preneseš u svom starost filmu? Ono što smo se mi trudili je da ne budemo pretencijazni, dakle da budemo svesni svojih ograničenja i mislim da, mislim svaki fan film je super zato što uopšte što postoji, to je ono specifičan odraz ljubavi prema toj franšizi koja stvarno jeste milionima ljudi sem nas, jeli, promenila živote i uticala na živote i nosi neko posebno mesto u srcu. E sad, mi kao neki profesionalci koji smo malo iskusni, mi smo shvatili da je zamka ako krenu se takmičimo sa Lucasfilmom u vizualnim efektima, ali ono što možemo da ponudimo je dobra priča, dobro napisani likovi, dobra gluma i, boga mi, poprilično ozbiljno urađene, recimo, kaskaderske scene koje je radio Ska Team sa nama, Slaviša Ivanović, njegovi kaskaderi koji su ono svetski profesionalci, rade na hollywoodskim produkcijama, vizualni efekti koje je majstorski odradio Ivan Privićević, Digital Craft, naša firma koja isto radi na svetskom nivou, svi drugi šefovi sektora koji su sjajni u tome što rade, direktori fotografije Đorđe i Mate, i sad ajde da ne nabrajam dalje, do kompozitora na kraju Aleksandra Rađelovića i ostalih koji su uticali. Oni su svi ljudi ostvareni i svi su imali ozbiljne rezultate pre ovoga. I onda smo baš sedeli i pričali, ok, kako ćemo sad ovo da uradimo, a da ne izgleda jeftino, da ne izgleda slabo. Dakle, i nadam se, mislim da smo sad, već znam, ajde, kad sam pogledao gotovu verziju, da smo izbegli neke od tih zamki, ali to je na kraju živa stvar. Dakle, to sad mi puštamo pred publiku i publika mora da donese konačni sud. To je to. Darko, ovo je fanovski film. Naravno, neprofitan. Kako je Stevan uspio da te nagovori? Da li uopšte bilo teško nagovoriti te da učestvuješ u ovom projektu? Znaš šta, nije, zato što ako si stvarno do svoje 20. godine odgledao, ja mislim, 5000 puta svaki deo koji je izašao od Star Warsa, stvarno mi nije mi bio ovaj potreban novac da me motiviše da radim. A druga stvar, ja zaista mnogo cenim Stevana kao reditelja i obožavam njegov pristup na filmu. Njegov film je, da kažemo, i probio. Moja prva filmska uloga je upravo kod njega. Tako da ne, nije uopšte bilo teško. Eto, jedino što kažem, što mi je dodatni plus bio, to je Slaven, to je Jana, to je Anita, to je ta divna glumačka ekipa. Te ljude sam prosto poznavao ranije i negde je zapravo samo bilo potrebno da se mi zaigramo kao deca. Lepo si rekao fanovski film, ali ja mislim da je ovo prvi fanovski film ikad koji je napravljen od strane ovoliko profesionalne ekipe, od ekipe nagrađivanih ljudi, dakle svako od nas je nešto u životu već podosta ostvario u svom, da kažemo, miljeu i u svojoj karijeri, tako da eto, nadam se da će i publika uživati koliko smo mi uživali da stvaramo unutar galaksije, to je sve. Ok, Stevane, još jedno pitanje, film kada će biti premijera? Ovde smo videli mi na Gamesconu trailer, da li će trailer biti objavljen i šta na kraju očekuješ, sa kakvim utiskom želeš da ljudi izađu nakon što vide ovaj film? Ajde prvo. Da, znači, najvažnija informacija kad će film da izađe, on će biti na YouTube-u, besplatan, dostupan svima, nešto pre premijere Rise of Skywalker. I mislim da je to, eto, to je u krajnjoj liniji poklon fanovima. I mislim da će super da se ukači uz Rise of Skywalker, zato što se priča baš tiče događaja i u ova poslednja tri filma, nove trilogije, samo sa te bočne strane se bavi tim nekim dosta važnim trenutkom u istoriji Star Warsa. Kakvim utiskom, to sad već zavisi od ljudi. Mi smo stvarno prosudili sve što smo imali u ovaj film. Ja sam ovome pristupio kao ono, bilo kom drugom od ovih velikih dugometražnih filmova koje sam radio, tako da samo je da pustimo i da čekamo.